Da li ste znali da tate u Srbiji mogu da koriste odsustvo sa posla radi nege deteta? Tu zakonsku mogućnost prošle godine iskoristilo je samo 373 očeva, a u godini pre toga njih 318. Novim izmenama Zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom ovo pravo mogu da koriste i očevi čije su supruge preduzetnice. Nove izmene zakona upravo omogućavaju i ženama preduzetnicama da imaju svu onu podršku države koje, nažalost, do sada nisu imale, a koje se odnose i da očevi, žena preduzetnica, kada beba napuni 3 meseca, imaju pravo na porodiljsko odsustvo. U situacijama kada otac preuzima bolovanje od majke prilažu se gotovo ista dokumenta koje prilaži i majka za otvaranje porodiljskog. Jedini izuzetak je sporazum u pisanoj formi između njega i supruge o tome da majka prenosi bolovanje radi nege deteta na supruga, odnosno oca deteta. Mi smo pitali sugrađane da li su oni znali za ovo zakonsko pravo i šta misle o istom. Znam za to, pa mislim da je to sasvim okej. Okay. Mislite da je okej da majka vrati na posao, da otac... Naravno, pogotovo ako njen posao zahteva prisustvo, zašto da ne? Ja sam bila u Austriji, tamo isto ljudi tako rade. Isto uzme majka, ode na posao, a tata na porodiljsko. I to je sasvim u redu? Godine, da. Sasvim u redu je. Nije u redu. Zbog čega? Pa bolje mama da bude sa deticom. Znao sam zato što je jedan moj prijatelj to uradio i baš mi je bilo čudno, ali dao mi je dobru ideju. Broj očeva koji koriste porodiljsko odsustvo povećava se svake godine, ali je to povećanje neznatno. Nekoliko je razloga za to. Očevi nisu upoznati da im je ta mogućnost dostupna, ali i oni koji su upoznati ne koriste to pravo često i zbog kulturoloških obrazaca koji u našoj zemlji preovlađuju, a po kojima je majka ta koja je odgovorna za brigu o detetu.